Reku ti ja iz koje nešto šišti, razne slike iskaču, a muzika vrišti. Internetom surfuješ i nauči znanja, gde je Hong Kong, gde je Vrnjačka Banja. O, verujte mi, kompjuter zna čak i to, francu sveži crv ili je teži bo. Kako tako ti ja zna takve stvari, kako može to, a tako je mali. Ako želiš znati gde, šta i kako, pritiskom na dugme saznaćeš sve lako. Šta nije u redu, a šta je fair, reći će ti ko? Kompjuter! Lazarevac je tokom 4 dana kao i prethodnih 30 godina bio domaćin festivala humora za decu, kao i svake godine na radost najmlađih završen je maskembalom. Povorka maskiranih mališana prodefilovala je glavnom lazarevačkom ulicom, a i ove godine pokazali su da mašta i kreativnost mogu sve. I ne kažu bez razloga da je osmeh ključ koji odgovara bravi svakog srca, tako je bilo i ove godine na festivalu koji je održan pod sloganom "Osmehom kitimo dane". Osmeha nije falilo, ali ni veselih mališana koji su bili raspoloženi da sa nama podele svoje utiske sa festivala, ali i da nam ispričaju kako su napravili svoje maske. Uči da crtaš, nauči da sviraš, on sve zna, a ti klikom biraš. Ako želiš znati te šta i kako, pritiskom na dugme saznaćeš sve lako. Šta nije u redu, a šta je fair, reći će ti ko kompjuter. Ako želiš znati te šta i kako, ajmo ruke gore, drugari, ponovi sa mnom, začem! F, stara. Bil, bil. Si ti bil? Ne, ona je tri, izvite. A šta ste vas dve danas? Trbušne plesačice. A ko vam je pomogao da se maskirate u trbušne plesačice? Mame. A šta rade trbušne plesačice? Pleš. Kakav je to pleš? Pa, vaka. Ajde da nam pokažete. Je očekujete danas da pobedite? Da! A kako se zove ovaj festival koji je danas ovde u Lazare? Ajde, vezmo. Ajde, nešto ti nam govori kako zove. Je li ovo maskembal? Da. Je li tebi se sviđa danas? Da. Je li uživate vas? Da. Hoćete da radite još? Da pišemo. Hvala vam, devojke, želimo vam da pobedite. Iva i Maša. Nikolina. I šta ste vi, Nikolina, maskirali danas? Bubamaru. I? Svi ste bubamarice? Ne, neki su pečurke, neke bubamare. Što rade bubamare i pečurke? Pečurke su, pečurke se jedu, bubamare žive. Hvala ti lepo. Jel očekujete danas da dobijete neku nagradu za ovu divnu masku? Da. Šta očekujete? Očekujemo da dobijemo maskembal. Maskembal da dobijete? Jao, vi ste divni. A ko vam je pomogao da se tako lepo maskirate? Mama. I učiteljica. Hoćete da uživate danas, jer vam se sviđa na maskembal? I sigurno ćete se lepo provesti? Da. I koliko godina imate, Tamara? Četiri. Jel ovo prvi put da učestvuješ na maskembal? Da. I šta si ti maskirala? Slepog miša. Ko ti pomogao da si tako lepo maskirao? Mama. Jesu strašni slepi miševi ili su oni dobri? Ne. Oni su dobri. Ti si najlepši slepi miš koga sam ja videla. Pa da je pisela. I u koji vrtić ideš? Kako se zove vrtić u koji ti ideš? Ja idem tamo da su Maša i Iva, tam li mama, Iva, Maša i Iva. Maša i Iva. I što ste vi danas maskirali, ti tvoji drugari? Mi smo se maskirali u vrtiću. Vi ste ovčice? Da. Ja vam toplu maskama, ti. Sa rade ovčice, kako one ble? Kako kaže? Ne sam li pleć. I oni imaju fizičkovi i oni su da radi sa. A dobro, a ko vam je pomogao da se tako lepo i kreativno maskira? Maskirana mama. Mama, a vaspitačice? Jes.
Je bilo teško? Jeste. Što očekujete danas? Neku nagradu bar? Ili samo želite da učestvujete, da se lepo provedete? Povedimo, ali znači smo mi bili tamo. Bili ste već tamo, e dobro. Hvala vam drugari, lepo se provedite danas. Ja se zovem Marija i idem u školu Vojislava Oka Savić. Marija, u što ste se vi danas iz odeljenja maskirali? Mi smo se maskirali u ove oblake i jako smo uživali kad smo ih pravili. A koje ste vi tačno odeljenje? Prvo dva. Ovaj drugo je jedan. Drugo je jedan. I šta znači ti oblak? Pa ovo su kišni oblaci i oni predstavljaju kišu. Oni nam najavljuju jese koja uskoro dolazi. Da. Jesi lepo vi danas zabavljate? Da. Ovo pretpostavljam da nije prvi put da učestvujete. Nije. I šta očekujete danas? Očekujemo lep provod. Veliku dozu kreativnosti pokazali su roditelji, ali i pedagoški radnici. Imali smo priliku da vidimo Egipćane, kišne oblake, malene patke, štrumfove, špil karata, indijance, pleme iz daleke zemlje, ali i male namrgođene bakice, slepe miševe, gusare i mnoštvo junaka i heroja današnjice. Mnogi mame utrošile su i po nekoliko sati na sređivanje svojih naslednika, dok su pak drugima pomogle bake i deke. U svakom slučaju doprineli su da Lazarevac bude šaren i veseo, prepun malenih pametnih i nasmejanih glavica. Gde smo stali? Tamo! A ne, kod marmelade. A kod marmelade smo stali. Nismo stali, ja nisam stao kod marmelade. Gde si? Tamo su kuće od čega? Od čokolade. Od čokolade. A prozori su od margarine. Od margarina. I tamo svako radi ono šta hoće. Tamo raste svako voće. Voće, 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 voće. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drug. Vrtić Riznica učestvuje u festivalu. Da, da. I šta ste se maskirali danas? Maskirali smo se u indijance. I koliko je ovde malih indijana? 25. 25 indijanace. Da. Reci mi samo, je li teško bilo iskoordinirati? Nije, nije. Jako su dobri, poslušni i baš je bilo lepo. Roditelji uključeni? Uključeni roditelji maksimalno s nama, naravno u saradnji. Ok, sve. Ovo prva godina da učestvujete? Prva godina, da. I još dugo. To, molim. Imali smo priliku da vidimo nekoliko kreativnih maski, ovo mislim da je jedna od najupečatljivijih. Ko je smislio ovakvu originalnu ideju, vidimo da je mladić naočit lep i da je, mislim da će sve dame dati definitivno 100, a možda i više da bi poljubile ovo gospodin. Ja se nadam, za sad je već dobio 100 dinara, a poljubili su ga bez karmina. Znači samo ko ima karmin može da ga poljubi. I koliko je trebalo da se pripremi ova maska? Pa ne puno, ne puno, možda sat vremena tako. Ko je smislio? Snajka. A deda i baba su pomogli? Deda i baba su pomogli da se to uradi, da se to odradi. Koliko mladi gospodin ima godina? On ima godinu i po dana, zove se Vasa. Ovo mu je drugo učešće, prošle godine je bio Superman. Očekujete da ove godine ipak, pošto će osvojiti ženska srca, možda da osvoji neku nagradu? Ma ne, nagrada nije važna, bitna. Najveća nagrada je to što vidimo osmehe i oduševljenje ovako ljudi koji je sretan, da. Hvala puno pre svega, naravno da nije bilo lako, ali uz trud i dobru organizaciju bude sve kako treba i vidite produkt. Hvala! Citata maskirao! Moramo da ispoštujemo dečicu našu. Bilo lepo! Naravno, i te. Pa tek će biti, vidiš naš Kasper, sad će onda nestane, sad! Znači, zabavljaju se i stari? Naravno, pa ovo je za starije po meni možda i lepše, mi uživamo u njihovim čarolijama. Znači, oni su šta su, pogledajte ovo, majko. Kako bi ocenili ovogodišnji festival? Mislim da je do sad najbolji. I totalno bolje organizovano što se tiče i protoka i saobraćaja kvadača. Naravno. Na čuvenoj Gašinoj pozornici bili su nam gosti iz raznih krajeva Srbije. Nastupili su plesni klubovi iz Lazarevca i okoline. Tradicionalni maskembali 30. festival humora za decu zatvorio je predsednik gradske opštine Lazarevac, koji je mališanima poželeo puno uspeha u daljem školovanju i životu, uz poruku da se i sledeće godine vidimo na istom mestu u još većem broju. Draga deco, hvala vam što ste ovde i što 30. festival za redom je
ove godine najlepši, najbolji od svih festivala proteklih 30 godina. Nadam se da će sledeće godine 31. biti još lepši od ovih. Hvala pre svega vama, hvala vašim roditeljima, hvala nastavnicima, hvala svima onima koji su zajedno sa nama organizovali ovaj 30. jubilarni, kao što sam rekao, najbolji festival. Hvala Lenka, tebi što si sa tvojim drugarima protekla 4 dana uspešno čuvala grad i da je sreće da još dugo, dugo godina čuvate i brinete o ovom našem gradu, jer za naš grad jednostavno sa vama idemo u jednu bolju i svetliju budućnost. Hvala. Organizatori festivala i ove godine potrudili su se da zadovolje ukuse najmlađih, ali i onih starijih, ozbiljnijih, koji su učestvovali u skupovima i brojnim programima. Osmehom koji je začarao naš grad, mališani su nam još jednom pokazali i dokazali da su deca zaista pravi ukras sveta, a najbolji među njima bili su nagrađeni za najmaštovitije maske i kostime. Pored programa za najmlađe organizovani su brojni stručni skupovi za pisce, prosvetne radnike i bibliotekare, organizovane izložbe, promocije knjiga, predstave. I sudeći po reakcijama učesnika, ali i naših sugrađana, sve pohvale organizatoru za po mnogima do sada najbolji organizovan festival humora za decu. A i kako drugačije, 3 decenije nije mala stvar. Čestitamo i želimo još puno uspešnih i nasmejanih festivala. Ajmo, pleši!